Ako ti jave, umro sam, a bio sam ti drag, možda će i u tebi nešto posiveti. Na trepavicama magla, na usni pepelja strah. Da li si ikad razmišljao o tome šta znači živeti? Po merdevinama mašte u mladost, hrabro se popni. Tamo te čeka ona lepa, a lukava duga. I živi, sasvim živi. Negritske kao miš dane, široko žvači vazduh, prestiži vetar i ptice. Jer svaka večnost je kratka. Odjednom nasmejani ogledalo nekom dobiju zborano lice. Odjednom na ponekom uglu čeka te poneka suza. Odjednom svet dok hodaš sve više ti je uzan i osmeh sve tiši i tiši i nekako iskrivi. Zato živi, ali sasvim. I ja sam živeo tada. Za pola veka samo stoleća sam obišao. Priznajem, pomalo luckast, ponekad naopak, ali nikad nisam stajao, samo sam išao, išao. Znaš šta ću ti učiniti? Pokvarit ću ti igračku koja se zove Bog, ako se budeš odvažio. Ne lažem. Ja izmišljam ono što mora postojati, samo ga još nisi otkrio jer ga nisi ni tražio. Zapamti. Stvarnost je stvarnija ako joj dodaš nestvar. Ako ti jave, umro sam. Evo šta će biti. Hiljade šarenih riba lepršat će me kroz oko. I zemlja će me skriti. I korov će me skriti. A ja ću za to vreme leteti visoko, visoko. Upamti, nema granice, već samo trenutne granice. Jedriću na tobom usvitanja, niz vetar klizav ko svila. Razgrtaću ti obzorja, obrise doba u oboju i prizore budućnosti lepotom nevidljivih krila. Odmorit ću se od sporednog, kao ogromne ptice koje su srasle krilima i cijelo nebo poplele. Odmorit ću se od sporednog, kao ogromne ljubavi koje su srasle usnama još dok se nisu ni srele. Znaš, ja sam stvarno sa zvezde. Sav sam od svetlosti stvoren. Ništa se u meni neće ugasiti ni skratiti, samo ću, obično tako, jedne slučajne zore svom nekom dalekom suncu, zlatno se očiju vratiti. Kažnjavan za sve što pomislim, a kamo li što počinim. Osumnjičen sam za nežnost i proglašen sam krivim što ljubav ne gasi mržnjama, već novom, većom ljubavom. I život ne gasim smrtima, već nečim drugčije živim. Nikad se nemoj mučiti pitanjem kako preživeti, nego kako ne umreti posle svih umiranja. Ako ti jave, umro sam, ne brini. U svakom stoleću nekome slučajno povrha sa umornima i starima. Nigde toliko ljudi kao jednom čoveku. I nigde toliko drugčije kao istim stvarima. Pročeprkaš li prostore, iskopat ćeš me iz vetra. Ima me u vodi, u kamenu, u svakom sutoru i zori. Biti ljudski višestruk ne znači biti raščovečan. Ja jesam deljiv sa svačim, ali ne i razorit. Ako ti jave, umro sam. Ti znaš. Ja to ne umem. Ljubav je jedini vazduh koji sam udisao
i osmeh jedini jezik koji na svetu razume. Na ovu zemlju sam svratio tek da ti namignem malo, da za mnom ostane nešto kao lepešav drag. Nemoj da budeš tužan. Toliko mi je stalo da u tebi ostanem večno budalas i čudno drag. Noću, kad gledaš u nebo, i ti namigni meni. To neka bude naša tajna. Uprkos danima sivim, kad vidiš neku kometu da vidi ih zarumeni, upam. To ja još uvek šašav letim i živim.